Sin Filip se jedan dan iz škole vratio sa bebom u naručju. Mama, nemoj da vičeš, ovo je moja ćerka. Tog dana srednjoškolac je postao samohrani otac. U tom trenutku sve se srušilo, nisam znala kako da reagujem, samo sam zurila u to malo lice dok su Filipove oči tražile razumevanje. Pod nogama nisam osjećala tlo. Moj sin, moj ponos, učenik generacije, sada otac. Ispričala je njegova majka. Devojku s kojim je mladić dobio dete poslali su za Nemačku. Nisam hteo da se ovo desi, mama, ali ne mogu da je ostavim, nema nikog osim mene, rekao je. Pored osude male sredine, najveći strah Filipovoj majci bilo je kako će da prežive. Ona je već i sama bila samohrana majka. Sine, uđi. Daj mi bebu. Ostatak njihove porodice ih je zvao da dete s mesta daju u dom, da je to sramota, da se to u njihovo vreme zataškavalo. Ali njih dvoje su našli način. Filip je radio posle škole, koju je kasnije uspešno završio kao odličan đak, iako su ga svi izbegavali. Njegova majka se često pitala da li je pogrešila. Bilo je teško nositi se i sa finansijskim poteškoćama i sa drugim ljudima. Ali danas kad vidim Ninu kako trči po dvorištu i viče bako, znam da je svaka borba vredela. Porodica nije ono što ljudi pričaju o nama, već ono što smo spremni da učinimo jedni za druge.